Sad možemo. Dobro. Danas ćemo raditi jednu govornu vežbu u kojoj ćemo vežbati da koristimo glagole i da pričamo u trećem licu. Pa ovdje imamo jednu devojku i vežba se zove Marijin raspored. Dakle, ova devojka ili mlada žena se zove Marija. I kaže, Marija je mlada devojka, živi sama, ali ima psa. Ona je psiholog, a radi za jednu veliku IT firmu kao menadžer ljudskih resursa ili HR. Ima fleksibilno radno vreme, voli da se druži i često izlazi. Ne voli baš da kuva, ali ipak to radi. Želi da se hrani zdravo. Ne trenira ništa i ne voli sport, ali ipak vežba jogu zbog zdravlja. I ovo je njen raspored za sledeću nedelju. Ona je vrlo organizovana, jedna mlada žena koja sve planira i ona je napravila raspored za sledeću nedelju i mi ćemo pričati šta će ona raditi sledeće nedelje u ponedeljak, u utorak, u sredu, u četvrtak, u petak, u subotu, u nedelju. Znači idemo u akuzativ. Kada planiramo za sledeću nedelju, onda je u akuzativ. U ponedeljak idem kod frizera, na primjer. I ovdje imamo odrednice za vreme, ujutro, popodne, uveče i pre spavanja. Znači pre nego što zaspi. I onda kažemo, na primjer, Marija u ponedeljak ujutro ustaje rano. Marija u ponedeljak ujutro ustaje rano i popodne ona uči, ona ide u banku. Ide u banku, tako je. Uveče ona ona zove dečka. Tako je. I pre spavanja sluša neki podcast. Tako je, pre spavanja sluša neki podcast. Super. Zovi invites. Ona zove na telefon. Jeste, zvati, zovem, znači to call, to invite. U ovom slučaju je zove na telefon, verovatno. Ok, zove dečka. Dobro. Hanse, a šta radi Marija u utorak? Dečka, to je boyfriend? Jeste. Dečko, ona zove dečka. Dečko, akuzativ dečka. Marija u utorak ujutro ide u poštu, popodne sprema kuću, uveče gleda televiziju i pre spavanja vežba jogu. Tako je. Odlično. Ide, sprema, gleda, vežba. U sredu ona piše mail. Odlično. Popodne radi od kuće, kuva ručak. Radi od kuće i kuva ručak u isto vreme. Uveče Marija pere sudove. Tako je. I pre spavanja ona se šeta. Jeste. Pre spavanja ona se šeta. Dobro. A u četvrtak, Hanse? Marija u četvrtak ujutro uči francuski, popodne pravi kolače. Uveče jede kolače i pije čaj. Odlično. I pre spavanja svira klavir. Jeste, pre spavanja svira klavir. U petak? U petak ona rezerviše restoran. Popodne čita knjigu, uveče se šminka i pre spavanja ona ide u restoran. Odlično, ide u restoran. Ide u restoran. Sada akuzativ, to znači u subotu, da? Tako je. U subotu Marija ujutro spava malo duže, popodne leža u kadi. Nije. Baš u kadi. Kada
je u kupatilu velika stvar gdje možeš da legneš i da sipaš vodu i da se kupaš. To je kada. A glagol ležati je u stvari u i grupi, isto kao trčati. Leže. U i grupi. Leži. Aha. Ona leži u kadi. Uveče ona ide kod frizera i pre spavanja ona ide na žurku. Super. I u nedelju? U nedjelju ujutro ona ide na pijacu i kupuje. Ovdje će biti kupi. Kupi povrće. Čak možemo da spojimo, ona ide na pijacu da kupi povrće. Ona ide na pijacu da kupi povrće. Popodne ona kupe cveće. Kupi cveće i ide kod mama na ručak. Uveče vodi psa u šetnju i prespavanja odmara se, gleda film. Da, prespavanje ovo se. Što je žurka? Žurka je party, da. Kada se ljudi okupe, obično malo piju, slušaju muziku, plešu. Odlično. Kad ili kada? Kada. Ona leži u kadi. Kada. Kada, to je bath? Da, bathtub. To je bathtub baš. Dobro. Sada, zamišljamo u stvari da Marija ima sestru bliznakinju koja se zove Milica. I njih dve sve rade zajedno. One rade zajedno u istoj firmi, idu zajedno na trening, one sve zajedno rade. Da vidimo sad šta one rade zajedno, Hanse, u ponedeljak. Da, vežbame plural. Tako dobro. Jeste. Marija i Milica u ponedeljak ujutro. Ustaju rano. Odlično. Popodne idu u banku. Tako je. Uveče sovu, dečku. Dečka. I pre spavanja slušaju podcast. Odlično, tako je. One ustaju rano, idu u banku, zovu svaka svog dečka i slušaju podcast. Super. A utorak? U utorak one idu u poštu. Popodne one spremaju kuću, uveče one gledaju televiziju, svako svoju televiziju i prespavanja se šetaju. Prespavanje vežbaju jogu. Vežbaju jogu. Super, u sredu. Milica i Marija u sredu ujutro pišu mail. Tako je. Popodne radi... Milica radi, a Milica i Marija rade od kuće i kuvaju ručak. Uveče oni peru sudove i pre spavanja oni se šetaju. Tako je, odlično. Samo ćemo koristiti, pošto su dve žene, one. One, da. U četvrtak ujutro one uče francuske. Popodne oni prave kolače. Uveče one jedu kolače i piju čaj. Super. Pre spavanja one sviraju klavir. Odlično.
U petak Marija i Milica ujutro rezervišu restoran, popodne čitaju knjige, Svaka svoju. da, svaki svoju. Uveče se šminkaju i pre spavanje idu u restoran. Odlično. U subotu one spavaju malo duže. Popodne one ležu u kade, U kadi, kako piše, ali ležati je onaj i glagol. leži, oni leži, Ona leži, a one leže. one leže u kadi. Uveče one idu kod frizera i prespavanja one idu na žurku. Odlično. I u nedelju? U nedjelju Marija i Milica ujutro idu na pijacu da kupuju povrće. Popodne one kupe cveće i idu kod mamove. Kod mame. Kod mame. Da. Sestre, da, oni su sestre. Kod mame naručak. Uveče one vode psa u šetnju i prespavanja oni se odmaraju da gledaju film. Tako, one se odmaraju i gledaju film. Super. Samo da vas podsjetim, sad vidimo pošto su vam ovi i glagoli malo ostali nejasni. Kod i glagola imamo raditi i voleti. Imamo on radi, on voli, a u množini oni rade i oni vole. On i oni vole. Oni rade, oni vole. Ovdje ima i ovdje ima i. Možda samo da vam pomogne to da zapamtite. Raditi, voleti, On radi, oni rade. On voli, oni vole. I učili smo dva glagola koje su na ati u ovoj grupi, a to su ležati i trčati. On leži, oni leže, on trči, oni trče. Super. On leži, oni leže. Tako je. On leži, oni leže.